kakva nam je politička scena ili, da kažemo, politička ponuda? Da li u svakom trenutku svako od glasača može da prepozna svog kandidata? Koje su i koje bi mogle da budu posledice usitnjavanja opozicije, a kako danas stoji blok koji čini vlast? Danas su među nama Jovanka Vukmirović, ona je profesorka Fakulteta organizacionih nauka, i Đorđe Vukadinović, urednik Nove srpske političke misli i politički analitičar. Dobar vam dan i hvala puno što ste nam došli u emisiju. I sad krenut ću sa vama, gospođo Vukmirović, zato što istraživanje agencije Stata u kojoj ste vi je zaista uzburkalo mnogo strasti u poslednje vreme. Dosta toga zanimljivog je vezano i za stanje u ovom vladajućem bloku. Hoćemo da krenemo od vladajuće koalicije. Hajde, mislim da je to najbolje. Vi ste ih našli da su u padu. Srpska napredna stranka na 36,3%, SPS na 7,3%. Kako objašnjavate pad poverenja ljudi? Ja mogu prvo da odgovorim na vaše prvo pitanje, a to je da li danas na sceni, to je na političkoj sceni, svako može da odabere svog predstavnika prema nekom programu. Sad bilo da dođemo do toga. Aha, dobro, vratit ćemo se. Prvo ću da kažem da ne mogu, zato što ih ne vide. Jer u istraživanju, pre nego što krenemo detaljnije, u istraživanju za većinu ovih malih stranaka, uslovno rečeno malih stranaka, ljudi uopšte ne znaju koje su to stranke, ko su ti ljudi, ko ih predstavlja. Tako da... Na šta reaguju? Na imena? Pa na imena koga poznaju. Recimo, evo, ne znaju ko je Pavle Grbović, ne znaju ko je Sava Manojlović, ne znaju ko je Srđan Milivojević, verovatno mislite, ja? Tako da, prosto ne znaju ko su ti ljudi, jer prosto nemaju gde da ih vide. Dobro, SNS i SPS, obe stranke u padu. Danas kada se saberu ova dva broja, ne prelazi se 50%, kako je to bio slučaj. Šta je dovelo do toga? Pa mi smo radili istraživanje u periodu, sasvim slučajno, od 8. do 13. septembra. Smo izašli na teren i sakupili ove odgovore ispitanika. To su tačno tih 5 dana posle onog ekonomskog programa sa ponuđenim jeftinijim proizvodima za građane Srbije i da ne izgovaramo tu famoznu reč koja je u stvari uznemirila ljude. Da, po ovome znači nije prošlo to marketinjski baš sjajno, jel? Pa ja mislim da nije. Ja mislim da kojim radi marketing nije to dobro uradio. E sad, Đorđe, vi i ja smo razgovarali poslednji put o trendovima. Čini mi se da je to bio kraj maja. Vi ste tada također nalazili pad popularnosti vladajućeg bloka, ako tako mogu da kažem, ali sećam se da ste tada govorili da taj pad je vrlo blag. Ako su ovo cifre, taj pad nije blag. Šta danas kažete? Ja i dalje mislim da taj pad postoji, iako praktično tog našeg razgovora, to je negde kraj maja i kulminacija onih protesta kada je bila, nešto više, po nama je čak izustavljeno, mi smo radili krajem augusta, bukvalno posljednja dekada augusta, istraživanje, i da su oni, ali to smo videli i u junu već, i evo sada krajem augusta, znači, ako to ne kažem, oni su izustavili bili svoj pad, ali mi smo radili pre Parizera. Znači, ja sad, ova rečenica koju će reći, to nije na osnovu nalaza, nego na osnovu osjećaja, mada upravo i sada radimo novo, na ovi ciklus istraživanja. Ja isto se slažem da njima ta čuvena afera ili slučaj ili kampanja Parizer nije donela očekivan. Gotovo sam spreman to da potpišem, ali kažem, to ne mogu da pozivim brojkama jer nismo radili. Niste završili. Ali, uprkos tome, isto tako opoziciji, oni protesti nisu doneli ono što se nadala, ili bar taj deo opozicije koji organizuje proteste. Tako da, zapravo, meni se jako zanima šta će se dogoditi sada i kako će ovi sad ove tužne dešavanja na Kosovu i Metohiji, kako će se odraziti. Nije to najvažnije, ali nije ni najvažno, jer bi se to može uticati recimo i na odluku o raspisivanju izbora ili možda ne raspisivanju izbora. Tako da, kažem, to su rezultati koje što nemamo. Ali generalno vlast, kad kažemo vlast, mislim na SNS i SPS, jeste u blagom opadanju bila, sada nam negde stagniraju. Ako bi uporedio naše nalaze sa onim što je objavljeno u medijima
koje je gospođa Vukmirović, odnosno agencija njihova objavila, kod nas je SPS nije zabeležio pad, moram priznati. Znači, on je nešto jači nego kod njih, ali to je na to i tih 9-10%. Je li na 11% kako su bili na izborima? Nisu baš na toliko, ali pazite, oni znaju da iznenade. Dakle, nisu na toliko, ali su oko dvocifrenog i dalje, mi je 9-10%. Tako je to nekako razlika s... SNS naprednjaci su nam također malo viši od te brojke, ali dosta isto nisko, svakako nisko za njihovo očekivanje, oko 37,3. Da, ali ovde svaki procenat znači, ako govorimo o tim brojkama koje su tu negde malo manje, više oko 50%. Može da znači, samo po jednim uslovom, i da odmah odemo na zaključak, malo znam da vi volite, to vodite. Taj procenat, ono ili decimala, može da znači samo po jednim uslovom, da se opozicija o pameti organizuje racionalno ne u jednu, možda u nekoliko logičnih kolona, i ako se ne prospe ni jedan ili ni jedan opozicijni glas, onda taj procenat ili decimala može da znači. U protivnom, uprkos nižem, završavam, 7-8% manjem rezultatu nego što imaju, što su imali na prošlim izborima, govorimo o vladajućoj koaliciji SNS-SPS, znači 7-8% manje što su imali, a tad su imali, pazite, 55 u zbiru. Dakle, sa slabim rezultatom, još uvijek je taj rezultat dovoljan za pobedu, ali tešnju pobedu, kada bi bili sutra, ili bolje reći, kada bi bili 50 dana izbori. Ali opozicija, ako hoće, nećemo se nada. Ne smijem dozvoda se prospu glasovi, a po našem nalazu, i verujem se tu slažu i druge kolege, možda to drugačije imenuju, možda drugačije zovu, ali ima najmanje 10%, po nama sad čak i 15% onih koji su protiv vlasti, a nisu za ovakvu ponudu opozicionu kakva postoji. Dobro, kod vas, u vašem istraživanju, šta najviše je dotaklo građane? To je potpuno ubedljivo, taj rast cena. 72% ljudi je reklo da živi teško, i onda to veoma objašnjava i ovo što kažete, da je pala popularnost vlasti. Loš položaj radnika, niske zarade, korupcija i kriminal. I onda sledi bezbednost Srba na severu Kosova sa 36%. Kako se ovo posle reflektuje na popularnost stranaka? Dakle, ova situacija koja je bila prekjuče na severu Kosova nije dobro prošla po Srbe. Ko tu onda politički profitira? Kako se to očituje na brojke? Sad ne znamo stvarno kako će se ovo odraziti na rejtinge stranaka i ovaj... i šta će se desiti nakon svega, ali meni je žao što u ovom istraživanju, koje je bilo vrlo kompleksno, su mnoga pitanja koja smo, to jest mnogi rezultati koje smo prezentovali, su ostali potpuno u senci nekih marginalnih tema, da li je neka stranka na 1 ili na 0,5 ili na 1,5. Ako dobro, tim strankama su to jako važno pitanje. Pa jeste, ali stalno u svakom izveštaju piše da je ona neka ocenjena greška 2,5%. I da sve što je ispod 2,5% u stvari nepouzdano merenje. I to je prosto ona neka statistika elementarna. Dobro, jel se vi slažete sa mnom da se obratimo sada, znači, tom slonu u sobi? Dakle, vas je poprilično ozbiljno optužila Narodna stranka. Pročitaću, pošto sam stavila citat. Mogu samo da odgovorim na pitanje koje ste postavili? Ne, mogu, ali samo da završimo ovdje, jer vi kažete taj procenat greške je 2,5%. Vas su optužili da ste promašili za 15% kada su bili prošli izbori, i oni sada kažu ovo su naštelovane ili preciznije lažna istraživanja koja, eto, prenose relevantni mediji, koja kreiraju lažnu sliku o popularnosti političkih stranaka. Zato mi je drago i da ste vi ovde i da nam kažete šta vi kažete o tome. Narodna stranka je na dnu vaše tabele sa 0,5%. Jeste. Narodna stranka je spala na 0,5%. Pozivaju se na naše istraživanje od pre 20 meseci, koje je inače objavljeno na vašem sajtu. Mi smo ga skinuli sa Nove S. Ja sam ga sad našao na vašem sajtu. Sa Nove S smo ga skinuli. Potežu teške formulacije, marginalna greška 15% i tako. To im je neki lajk napisao. Nisu primetili osnovnu stvar, da su se ti procenti odnosili na, radilo se o Beogradu, na ukupnoj populaciji Beograda. Pri tome, mi uopšte ne znamo koji procenat ljudi je izašao na izbore, i to je nešto što samo želim, molim vas, dozvolite mi da to kažem. Ja sam sinoć izašla na sajt Jedinstveni birački spisak. Na tom biračkom spisku na dan 23.7. ove godine imamo 6.489.000
Na popisu koji je bio krajem 22. smo imali punoletnih 5.492.000. Znači, birački spisak ima 1.000.000 ljudi više nego što je popisano. Ok, na Kosovu imamo registrovanih po istom tom biračkom spisku, to je javni podatak, može svako da ga vidi, imamo oko 123.000 glasača. Kad se oduzmu ti glasači koje popis nije obuhvatio i broj punoletnih po popisu, razlika je 874. 874. Šta više, bliže 900.000. Evo, ostavit ću vam moje papire ako vam nešto znači. Šta je taj broj? Je li to broj ljudi? To je broj ljudi koji su na biračkom spisku, a kojih nije bilo na popisu. E sad, da ne bismo samo iznosili probleme, postoji rešenje. Na ovom nivou razvoja tehnologije moguće je, to bi moji studenti umeli da isprogramiraju samo kad bi bili dostupni podaci, recimo moguće je upariti po matičnom broju. Čula sam neki dan podatak da 97% građana Srbije ima zdravstveno osiguranje. Dakle, moguće je upariti ovaj jedinstveni birački spisak, recimo, sa nekim registrima. I dalje ne postoji registar građana, ali, na primjer, postoji registar. Dobro, vi kažete, taj problem se lako rešava prostom digitalizacijom. Ne može baš lako da se reši. Ne bi se to svelo na ono da je jednak broj prisutnih građana i građana u biračkom spisku, pogotovo što neki žive u inostranstvu i tako, ali bi se napravio red. Ali 870.000 ljudi, to je koliko? 13%? Je li tako? To je mnogo posto. To je onih posto koji čine prevagu na vagi. To je dovoljno da se obesmisle svaki izbor. Tako da, opozicione stranke, umjesto da se bave ovim važnim stvarima, oni se bave da li smo mi nekog ocenili na 1% ili 0,5%. Sve zajedno, sve te stranke imaju nedovoljno pojedinačno. Nedovoljno za bilo šta. Znači, tu se slažete sa Đorđem, jel? Pa u tom, da. Bojim se da se to slaže svakom. To je trivialna matematika. To je trivialna matematika. Svima je jasno da stranka koja ne pređe cenzus, da su ti glasovi rasuti, da stranke pojedinačno, onaj Dontov sistem na osnovu kog se formiraju parlamenti, on u principu radi protiv malih za velike, onako malo im malo dodaje više velikima. Tako da je to stvarno trivialna matematika. I potpuno je, kažem, nebitno. Dobro, dali ste im savjet. Evo, neka sada rade na tome. Vi ste malo prepomenuli i opoziciju, ako sam vas dobro razumela, koja nije kapitalizovala proteste, nije to kapitalizovala u smislu ljudi koji bi glasali. Koje je objašnjenje za to? Pa ono je sad objašnjenje više onda u sferu političke analitike nego sada ovoga što je pošto. Ja volim, naravno, o tome da pričam, ali bojim se da me to daleko odvelo. Mnogo je tu faktora. Naravno, i vlast je vodila jednu agresivnu i veštu posle prvih užasnih grešaka i lutanja u prvim nedeljama, kada su očigledno i padali, uključujući onaj miting ili kontramiting neuspešan, mada mi to ne vole tako da čuju, ali bio je realno neuspešan, govorim strane vlasti, onda su se malo pometili i izvukli neke pouke, a opozicija je malo uzletela. Mislim, oni su pomislili malo te ne gotovije. Zaista je to bio impresivan broj ljudi na ulici. Onda malo nejasnoće šta se traži, zašto se traži to što se traži, zašto ne traži nešto drugo, zašto se arogantno, malo i s indignacijom odbije ideja o izborima, iako je jasno da je to vlast Vučić, kako hoće, da je ponudio da bi otupio oštricu malo protesta, ali mnogo je bolje pregovarati i o izborima i o izbornim uslovima, kad imaš 100.000 ili 150.000 ili 90.000 ljudi iza sebe, nego kad imaš 1.000 ili 2.000 ili 500 iza sebe na ulici. Dakle, puno je ti, onda je pokušao samo se za jedan deo opozicije veže taj protest i tako dalje. Mnogo je toga, nego ja sam i sam bio meta, i lično, i NSPM, meta napada pojedinih stranaka pred prošle izbore i znam kako je to. I znaju stranke stvarno da budu surove, i pogotovo što imaju resurse za te napade. Nas je ta napada SSP, moram priznati, najviše i gospodin Đilas. Na kraju se ispostavio da ne da smo ih dobro uhvatili, nego su čak i dobili manje na izborima nego što smo, oni su nas prozivali zbog rezultata. Tako da i kad je reč ovde, ja sam primao na strani istraživača, iako moram priznati, naš nalaz, konkretno u Narodnoj stranci,
da su oni znati. 0,5, ja prosto ne mogu verujem da imaju 0,5, ali znam da postoji statistička greška, ali ne mogu verujem da Narodna stranka ima 0,5, a recimo gospodin Basta 2,5. Prosto je to nešto što imamo je suviše. Imamo dva fenomena. Da. Imamo ovde dva fenomena. Jedan je taj fenomen Radeta Basta, drugi je fenomen Miki Aleksića. Ali, ja mislim da će svi složiti oko Miki Aleksića više ili manje. Uh-huh. Da je on svakako sada u usponu. Koliki je taj uspon, to možemo procenjivati. Ali hoću da kažem, vidite, interesantno je kada je reč o vlasti i režimu, tu gotovo da nema velike razlike. Ja mislim da su možda procenat dva jači od onog istraživanja ove state. Mislim da se pa sam malo jači od onog što ste vi objavili. Ali to je već zaista par procenata što može da bude statistička greška. Kada reći o opoziciji, znači, evo, i kod nas je SSP prvi sada, ili recimo DSS opao. DSS je opao koji je obično bivao prvi, ali to je, svi su oni meni, nama, meni, između 2, 2,5 i 4,5%. Mi imamo onu kategoriju opozicija, ne znam za koga, koja odlači čak 15%. Kada smo to rasporedili na te liliputance, onda bi njihove brojke bile malo ozbiljnije i bili manje nezadovoljni. Da, ovde SSP je znatno bolje plasiran na preko 9%. Da. Molim vas da se pozabavimo Radetom Bastom. Evo sad sam malo pre videla Đorđa Vlajića koji kaže, reč je o otpadniku iz vladajuće koalicije. Ali zaista, koje objašnjenje? Ovako, mi smo Basto imali u julskom istraživanju na 1,9%. Pa šta kažu? Da niko nije rekao. Šta misle o njemu? Pa ovako, znači sad... I na osnovu čega misle bilo šta? Ovako, znači, dosta smo se bavili Bastom, zato što je to ispala ono glavna tema. Mi u bazi imamo oko 30 ljudi koji su rekli da bi glasali za Basto. E sad, gledali smo strukturu tih birača. Basto uzima malo SPS-u, Jedinstvenoj Srbiji, malo SNS-u, malo SSP-u i gledali smo one odgovore da li ti ljudi koji bi glasali za njega, da li podržavaju ulazak Srbije u Evropsku uniju, jer to je blok pitanja, nije to samo jedno pitanje. I to su u principu ljudi koji glasaju za koji bi odabrali evropski put. Da, Basta. I Radeta Bastu. E sad ovako, postoji sumnja da jednom si ti rekao da je problem na telefonu da neko iščita svu onu listu. Moguće da ljudi greše između pravac Evropa i evropski put. Možda je tu mala konfuzija. A možda smo na tragu nekom prestrojavanju u vladajućoj stranci i u stvari u koaliciji vladajućih stranaka. Mi vidimo odakle dolaze glasovi. Znači, ili je tip Feller ili je možda Rade Basta nova nada. Drugo. Možda Rade Basta u stvari kvari posao vladajućoj koaliciji. Šta biste vi, Đorđe, rekli? Da dolaze glasovi malo iz Novog Sada, malo iz Valjeva, malo iz Užica. Dan posle našeg istraživanja je danas objavio da je neki bivši predsjednik opštine, predsjednik u stvari gradonačelnik Užica, prešao u Bastinu stranku. Znači, kad nešto tako se pojavi čudno u istraživanju, onda smo ili na tragu stvarno nečeg novog ili smo pogrešili. E sad vidjet ćemo... Ajde da ne trošimo previše vremena, samo mi kažete kratko. Ja sam rekla, dakle, može da bude jedno i drugo. Ja bih rekao da je greška i ne bih trošio vreme na to, da je to prosto jedan fenomen koji se može objašnjati na različite načine, ali prosto ja ne verujem, iako su čuda moguća, pa mi smo imali jednog belog sa koga niko nije znao, pa je završio nas skoro 10%. Ja ne vjerujem da je Basta beli, ali evo, pokušajem da ne kažem više ni reći o tome. Vidjet ćemo, mislim, od Basta zavisi, vrlo... ne od nas. Pa ne znam da li baš, da li samo od njega. Ali ono što je nesumnjivo tačno, dakle i to, molim da uđe u zapisnik, uopšte nije, ne da nije bitno za stranke, naravno to je bitno, ali ja im to tako kažem i nezvanično. Da li to da li 0,5 ili 2,5, 2,8, recimo, Narodna stranka, to je već velika razlika. Ali to da li imaš 2,5 ili je 3,5, to je... Ili 3,3. Da, jedan, to je neuhvatljivo. A u ostalom, gospodo, vi se udružite, pa nećete brinuti. I evo sad da kažem nešto i za pohvalno, ili uslovno rečeno pohvalno. Da li putem tih istraživanja, sve ovakvih i onakvih, i problematičnih i neproblematičnih, ili pod nagona za samoodržanje, instinkta za samoodržanje, kod njih će se izbori neki bliže, ovako ili onako, oni su krenuli da se udružuju. Po meni prekrasno, ne baš, nije prekrasno, ali trebalo je bolje bilo ranije, ne baš ni najlogičnije, pri tome ne znamo tačno kako će to udruženje ići, ali idu ka nekom objedinjavanju. Pa onda ti neće biti toliko važno da li ti je Marko, Janko, Đoka, Pera dao
2,8 ili ti je dao 3,5, mislim, je li to zaista, ili 3,2, zaista teško uhvatljivo. Jer rekoh, naglašam, po ovom našem surovom, prema opoziciji, ali i prema poziciji, pomalo surovim brojkama. Surovim zato što ja kad bi tretirao, moram to da samo malo jednu rečenicu stavio, kao neizjašnjene ovih 15%. Onda bi ne samo što bi opozicije stranke porasle, pa bi bile zadovoljnije našim nalozom, nego bi i vlast porasla. Pa je to njih na 40%. Ja verujem da oni u zbiru su negdje 45-6, ovaj govorim, vladajuće koalicije, ne 70%. E sad, ako se opozicija udruži, ako pokupi tih 13, 15, nekad 12% koji kažu su protiv vlasti, ali ne nađu se u ovom strašnom spisku, glomaznom spisku, komplikovanom spisku opozicijnih stranaka, onda imamo šansu za neizvesnu utakmicu. Ako ne, bit će to manje više još jedno... Pošto moramo lagano i da zaključujemo, da vas pitam za onaj ogromni blok, da li neopredeljenih, da li ljudi koji su apatični, da li onih koji ne veruju da moguće je tim zaokruživanjem napraviti neku promjenu, da li ta brojka stagnira, raste? Pa uopšte ne znamo, zato što opet se vraćam na birački spisak. Mi ne znamo da li je glasalo 67% građana Srbije ili 76%. Ili, mislim, tako da ovaj GEP je dovoljan da obesmisli svaki izbor. Taj GEP je ogroman i taj GEP je tema za sebe, delujem. Jeste. I taj GEP mora da se reši, inače ne znam šta radimo uopšte svi zajedno. Možemo da pričamo o regularnim izborima ako te brojke ostanu ovakve, ako zvanične brojke, kao što kažete. Ja mislim da ne postoji registar matičnih knjiga. Znači, mene su, kad su mi umrli roditelji, pre nego što mi došli sebi, nas su zvali autonomna pokrajina Vojvodina da pokrenemo ostavinsku raspravu. Znači, našli su i moje pokojne roditelje i mene na kućnoj adresi. Tako, znači, postoje evidencije, to može da se uradi. Ne može da se svede na nula ovih 800.000, ali može značajno da se sredi. Ali mi pričamo o 800.000. 870.000. 870.000. 23. jul ove godine. Da. Ne, pazite, imam procenat koji ne može da izbaciš, jer su to ljudi koji su inostranstvo, kao privremeno boravak. Tako, ne znači da su to sve mrtvi, to se uvijek manipuliše, da su to mrtve duše. Nisu to sve mrtve duše, niti da su to, ne znam, glasovi kojima se manipuliše režim, to je bilo prosto pretjerivanje. Ali možda su to neki lažno prijavljeni ljudi na nekim adresama i sve ono što se pričalo. Ima i toga, naravno da ima, ali mislim to reći o desetinama, hiljada, ne o stotinama. Ali da je neažuran, jeste. E sad, šta je problem sa tim ogromnim procentom? Tu ima mnogo ljudi koji su u inostranstvu. Ti ne možeš sada automatski da ga izbaciš iz biračkog spiska ako ima državljanstvo. I ne treba. Ali koje od njih sigurno ne dolazi i ne glasa, a ja bih rekao da 10% njih ne dolazi i ne glasa. Ne tih 800.000, nego tih koliko su u inostranstvu, a ima ih otprilike toliko. Ali s druge strane, vlast ili, ne znam, društvo, državi, kad pravi popis, odgovara da oni budu tu, da bi bilo malo više državljana. Dakle, njih, s jedne strane, im odgovara da bude, da se čini da nas je više nego što nas ima više, a i u spisku, onda automatski ih moraš držati. Ne baš automatski, ali praktično ih moraš držati u spisku. A onda se dođeš do te anomalije, naša izlaznost jeste manja nego u Crnoj Gori, ali nije toliko manja. Znači, jeste manja, ali nije toliko manja. Ispada kod nas glasa 50%. Ja mislim da kod nas glasa 10% više nego što je, najmanje 10% više nego što je to po biračkom spisku. Nego što je prikazano, tako je. Sigurno. Tu negdje procenimo. Ogromnih 10%. Mnogo vam hvala. Žao mi je, stvarno smo već na kraju samog termina. Meni je ovde i dalje mnogo toga zanimljivo, ali bit će prilike svakako da se vidimo. Ako dozvolite za kraj preporuka opoziciji, ujedinite se, bavite se medijima, jer bez medija se ne zna uopšte ko ste, šta radite, šta pričate, koga predstavljate. I treća stvar, birački spisak, odnosno pravila igre u koju ulazite. Hvala. Hvala vam najviše što ste bili među nama. Ovo je vest koja je upravo stigla. Kosovska policija je saopštila da je zaplenila u selu Banjska još jedno oklopno vozilo, dva automobila i teške mašine bagere. Sve puno sa velikom količinom oružja. Kako se navodi, izvesna količina oružja pronađena je navodno u manastiru u Banjskoj. Pronađen je jedan pancir odnet sa mesta gde je ubijen policajac. U protekla dva dana uhapšeno je ukupno 8 osoba, dvojica učesnika u sukobima, četvorica koja su uhapšena u Rudaru, a koja se dovode u vezu sa incidentima u Banjskoj. U selu Banjska uhapšena su još dvojica radnika. Sve to prenosi Kosev. E sada u moru nekih loših, teških, ružnih vesti, one lepe, neretko prođu nezapaženo ili ih pomenemo onako usput. A predsjednik opštine Prijepolje učinio je jedan divan gest kada je novac iz opštinskog budžeta, koji je bio opredeljen za kupovinu njegovog novog službenog vozila, preusmerio za renoviranje vrtića.
Među brojnim dnevno-političkim vestima tek se ponegde provukao naslov da se predsjednik opštine Prijepolje odrekao kupovine novog službenog automobila i taj novac preusmerio predškolskoj ustanovi. On sam kaže da je to ipak prioritet. U jednom dve grupe, u jednom jedna grupa je proširena i kupljen je nameštaj za vrtić u Brdarovu. Tu je nedostajalo kreveta i stolica i stolova, koliko sam razumio, da i u Brdarevu, recimo, koje je prigradsko naselje, i tu smo potpuno ukinuli listu čekanja. Oni se nalaze na 21 km od Prijepolja, tako da drago nam je da i jedan deo opštine smo ukinuli potpuno listu čekanja u vrtiću. Ovaj mladi čovek i sam roditelj, inače u opštine tek 7 meseci, srećan je što će na ovaj način bar delimično popraviti stanje u prijepoljskim vrtićima. Novcem koji je preusmeren predškolskoj ustanovi prošireni su smešteni kapaciteti postojećih vrtića, a sa liste čekanja skinuto stotinak mališana. Predškolska ustanova ima jako lepu saradnju sa opštinskom upravom Prijepolje i oni su nam pre par dana pomogli da otvorimo dve nove grupe u objektu Duga i u objektu Maslača. Pomogli su nam oko opremanja, oko adaptacije ta dva prostora. Do sada nismo imali baš ovakvu saradnju. Za šta god smo se predsedniku obratili trenutno, sve nam je pomogao, omogućio, tako da smo mu zahvalili na tome. Naši sagovornici nisu krili sreću što će, ako sve bude po planu, već sledeće godine Prijepolje posle 35 godina dobiti potpuno novo vrtić u naselju Bostani, čijom će izgradnjom liste čekanja na upis dece u vrtić postati prošlost. Jedno je sigurno, na ovog čoveka trebalo bi da se ugledaju i drugi predsednici opština ili gradonačelnici, jer deca su ipak najvrednije što imamo. Snežana Ostojić, Televizija Nova, Prijepolje.